Ljudi, gdje se idem? Ja ćemo opet da imamo igrat. Jej. Vidio se prije kraju da me ubio zombi. Znači on su me samo udarali. Imam kokice. Danas smo predložili da nećemo da nešto da posebno radimo, nego ćemo da nećemo biti puno serijala. Bićemo u jednom novom serijalu sam ja počeo sa svojim rođakom. Mislim to je sve. Ovo mi je najbolja. Znači, vidite moje kuće. Znači, kuća je ekstra uradna koju sam jedva sagradio. Ja možete vidjeti, ovo mi je, ne znam, nije nešto toalet. Ovo je nešto ubacno bez veze, vidite ovo mi je. Ovo sam stavio, vidite ovo. Vidite, imalo je puno vremena, idemo tamo ovamo. Vidjet ćemo vrijeme kroz. Sad ćete vidjeti ovom prvom spradom pa kažem. Ima nešto. Prvi put da smo bila to mala kuća. Bila je, ja mislim, ovakva. Nadaj. A sad, ja sam je malo poveću. I to ovo stavio nešto za bezveze. Ovo sam stavio malo koče. Ja uvijek stavim najviše koče. Imam 2 kreveta. Pa stavljam uvijek ovdje. I evo ga. Sad trebam ovo nešto napraviti. Jedan. Jup. Evo. Znači, samo da vam pokažem ovo serijal. Vidite? Ovo sam nešto napisao. Šta je ovo? Hvala. Sam napisao sam. Niko ne može to je skratica ući. Hvala. To jedino ja mogu. I vi. A morate imati lozinku. Lozinka je. Moramo da najbolji prijatelji. Vidite što je ovo. Danas ćemo samo da vam ovo pokažem. I vi I bye bye.